sí, Maya, son como, oh, chica. Ay, me das miedo, picado. Un poco menos que cuando estaba con el rollo. I patrzyliśmy, ja jestem Kowalska, owe tyle. I zresztą się będę znali. I moja kochani się bubuje co? Dał to nebitne. I gramy dalej z Blobby Wally. Jak się to czyta? Blobby Wally. Blobby Wally. Koga Wally Blobby. I čao svima, ja sam Cile, dobrodošli na njen kanal. Pošto, jeli, ja sam ovdje daleko bitnija osoba od nje. Zato i ja pričam, a ne ona. Tako da, danas igramo igricu Blobby Wally. I sad ćete da... Čuti. I sad ćemo da budemo... to jest, vi ćete budete svjedoci kako ću ja nju da odvalim ovu igricu. Znači, ne znam šta je čeka. I idemo na... Start game. Ja sam ajde. Plava, a ti yes, si rođi. Da. Koji taljak. To sam te pustio. No. Brate, da li igraš sa dve ruke? Da! Kako kad sam dva puta znači? Pa tu! A to je najpravda, to je cheat. Jest, sigurno. O, fuck. Kako nemaš pojma? Ajde da vidimo kako ja nemam pojma. I know that for it. Vidi plaža, ajmo na more. Ajmo. I'm sorry. Fuck! Ko će ga gledati? Ja sam ovo igrala. Kad si ti bio mator. E, a dok se to baš igra? Do kraja, to 15 valjda. Pa to. To je pitan gdje je kraj. Pa ja da se igra do kraja, da si pametno. Ja znam da sam pametno. Vidim. Bar je brežla i da se računa. Ja bože. Ajde, ajde. Fuck that shit. Čekaj, bihihi. Fuck. A okej, sivo se. Izjednačenje! Došli smo do izjednačenja! To je... Neverovatno, da li smo ograničeni vremenom? Da li smo ograničeni čim vremenom? Vremenom, pa da li ima neko vreme? Ne, vremenom. To onda mogu te zezam, izjednačenje, da li će Cile preći u vođstvo? Sad ćemo da vidimo. Ajde, vidimo. Boli me ovo. Boli me ovo. Da li se kažeš nešto drugo? Ne. Fuck! Fuck! Nije Cile uspio da dođe u vođstvo. Nije, zato što je glup. Ne, nego zato što je pustio svoju dragu devojku. Opak. Kako ti uselo? Ne! Čekaj! Gledaj. Opak. Evo ti malo loptica. Čekaj. Ajde, žele skakući malo tuda. I Cile došao u vođstvo! Da li je to moguće? Publika je poluda! Cile! Polublika je poluda! Polublika! Uzbuđenje, to je uzbuđenje. Ti se uzbuđavaš. Da, zato što ti nisi... Ti se uzbuđavaš. Zato što ja vodim. Ti nikad nisi vodila ovdje. Ti ne znaš kako to... Izbuđujuće. E, gledam ima. Fuck! Obrk. Usramo te. Fuck! Aj, aj. Inače, ako nisi znao, ja ću pobediti ovdje. Važno. Mhm. Da. Čekaj ovako malo. Da se vidim ja. Ajde. Što bi se ti vidio? Znaš što bi se ti vidio na mom kanalu? Zato što sam ja... E, Cile. Kada si glupa? Kada si glupa? A, kako si glupa? Čekaj, malo pomeri te prste tamo. Nemojte, inače sad je uzela, to niste vidjeli zašto je kamera upenala na gore. Pomerila mi je prste. I htjela je da...
da na kvarno dođe do vodstva. Ali, Cile, to nije pospravo. Ovo ga puštam, inače, pošto nije u redu da svaki put gubi na mom kanalu. Mislim, eto, izgubio je u LOL-u, izgubio je u ne znam ja čemu. I sad kao malo da vodi, da on misli da to treba tako da vodi. Fuck you. Eto, malo ti igraš. Jeeeeee! Kakav volej! Fuck. Evo ti? Znaš ti je glupo jedno, što ono nije odmah bod, nego prvo kao to lajstvo. Da, kao pola, pa onda... Ja, vodim! Ćao! Ajde, sad ćemo da se izjednačimo. Koji ti glup žele, brate? A fuck, to je pravda. Audi? Gdje je to bilo? Ko je rekao da mi je lako? Mislim, ovo je jako teško! Pin! Idemo. Bam! Tš! I vojstvo! Ajde! Duplo vojstvo! Ajde! Kako nemaš pojma? Sad ću ja da proklinim čitavu igru. Sad ću se vidiš. Ne, fuck. Pogrešno sam proklinula. Ne. Evo ti malo tamo igraj. Ne. Haha, je. Kako te usralo? Kao i tebe prethodnih 5 puta. Ovako. Ne. Šit. To ti će samo pozdravljeno, sreće moja. Duša moja, ja ti znam. Ajde. Šta radiš? Namještam se za ofenzivu. To je niko ofenzivi. Fuck, da ti se nije radilo ovo. Da. A da. Ajde, žele skoči. Čekaj. Ne. Pa je nešto strano. Fuck. Mreža te spasila. Mreža te spasila. Ne. Ne. Ajde.
Blok sine, blok. Ja, znači da bi bloka bio u glavu. Ajde, ajde. Žele, bombonica. Ajde. Pobeda! Pobeda, Chile wins. Možda što što piše, ne? Chile wins. Chile wins. Pobeda! O da, to je pobeda. Pobeda, pobeda. Pobeda, pobeda. Chile je pobedio! To! Morat ću sada napišem u klipu, ako neko neko nije povređen 8 milice. Ne, sad ću ja sam da pas nije uđa. Stay alive! Stay alive! Ovo je bio faking gay gameplay. Cile vara, naravno, to se zna. I, ajde dođi da objavimo klip. Hvala vam na gledanju, nadam se da vam se svidao ovaj klip. I vidimo se u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye! Cile vara.